Promocija elektronskog poslovanja deo je projekta Razvoj elektronskog poslovanja, a skupu je prisustvovalo više od 20 predstavnika malih i srednjih preduzeća. Prostor za razvoj ove vrste poslovanja je izuzetno velik. Ceo svet danas praktično prelazi na elektronsko poslovanje i to je jedan ogroman prostor i za napredak naše kompanije i da mnogo lakše budu globalno pozicionirane i da svoje produkte i proizvode mogu da prodaju praktično na globalnom nivou. Obuka je podrazumevala pojašnjavanje pojmova kao što su osnove elektronskog poslovanja, internet marketing, društvene mreže, istraživanje i analizu tržišta i mnogi drugi. Danas ćemo prikazati prezentaciju o elektronskom poslovanju gde će preduzetnici i ostala preduzeća imati priliku da shvate koje sve aplikacije postoje koje im mogu pomoći da budu što konkurentni na digitalnom tržištu. Skup je održan u prostoru edukativnog centra. Ovaj seminar, odnosno kao domaćin na ovom seminaru, mi pružamo podršku edukaciji i obrazovanju preduzetnika i pogotovo jedan savremeni kurs kao što je, da kažem, podrška elektronskom poslovanju. U narednom periodu u saradnji sa Nacionalnom agencijom za regionalni razvoj biće održano još 15 obuka za mala i srednja preduzeća u gradovima i mestima u kojima se nalaze sedišta regionalnih razvojnih agencija.